19. septembra počeli su radovi na rekonstrukciji dnevnog boravka za decu i omladinu ometenu u razvoju. U prethodnih mesec dana mnogo toga je urađeno na rekonstrukciji unutrašnjosti ovog objekta. Fenomenalno napreduju zaista fenomenalnom brzinom, obzirom da je bilo mnogo posla, da su zidovi morali da se ojače jer su zaista bili trošni. Tako da i podovi takođe, morali su se staviti određene oblage da bi kasnije ne bi izbijala vlaga kroz njih. Tako da su bili to neki dodatni radove koje nismo predvideli, kao što je pucanje cevi ispred boravka, i to smo sve morali da saniramo, tako da danas evo i slabije i prilaza uopšte u dnevni boravak, ali sve će ovo biti, nadamo se, gotovo za nekih 10 do 15 dana. Ono što sledi nakon građevinskih radova je opremanje centra, ukoliko na račun budu uplaćena obećana novčana sredstva. Što se tiče donacije, imali smo da od Ferrera Roche, trebalo je su da stignu donacije, međutim do dana današnjeg to smo napravili, smo zapravo već 27. juna smo dobili ček u vrednosti 30.000 eura, ali do dana današnjeg mi nismo potpisali ugovor sa njima, tako da što se tiče tog novca za kompletno jedno opremanje, dan danas ne znamo šta se dešava. Uradili smo projekat što se nas tiče, jedno idejno rešenje kako opremiti unutrašnjost, sve smo priložili, ali evo i do danas čekamo, nadamo se da će u ovih 15 dana dobiti odgovor od Ferrera i da ćemo moći da stupimo u realizaciju. Jedan deo boravka će biti opremljen od strane fondacije Divac, ali to je opet nije dovoljno koliko je zaista i treba da bismo počeli sa jednim minimumom da radimo i funkcionišemo. Donacijom su obezbeđena sredstva u vrednosti od 30.000 eura za kupovinu novog kombija. Kredit Agricol Bank obezbedila sredstva za novi kombi, to specijalizovano vozilo. Potpisali smo ugovor 1. oktobra, tako da ćemo sada da stupimo u akciju nabavke novog kombija i više nećemo imati ovaj stari koji se i kvario, tako da ćemo sada moći da vozimo naše korisnike i bit će bolji uslovi mnogo sa klimom i bit će drugačija rampa, tako da baš smo zadovoljni što ćemo moći da obezbedimo i to. Dnevni boravak za decu i omladinu ometenu u razvoju trebalo bi da počne sa radom 10. novembra. Na povratak u centar nestrpljivo čeka 32 korisnika ove ustanove.